Ste si postavili pitanje zašto ja? Kod vas se događalo jedno na drugo. Nije bilo pauze, nije bilo odmora, nije bilo disanja. Bez obzira na to što imate i znate neke alate. Sad, vi koji znate, baratate tim alatima naspram onih koji ne znaju, koji slušaju i gledaju. Pitanje zašto ja je sigurno bilo. Ja bih vam lagala kad bih rekla da je bilo, odnosno ne mogu se sjetiti je li bilo, da to bude nekakav moj konačni odgovor. Ono što jest bilo, što sam negdje napomenula u ovom prethodnom pitanju, nakon bolesti, ja sam u jednom trenutku stala i onako retrogradno pogledala i rekla što je ovo bilo i da li se to doista meni događalo i da li sam ja to preživjela. Ja, ovakva nikakva, sam 50 kila, ja sam vrećica cementa, imam 1,5 m. Mislim, kako sam ja to uopće izgurala? Zašto ja je jedna pozicija koja, kad se meni dese nekakve tako ozbiljne traume, onda se meni presloži stvar na način da ja zato nemam vremena. Ako nekad bude vremena da ja razmislim o tome zašto se to desilo, ok, ali sad idemo na preživljavanje. Preživljavanje je nešto što je instinktivno, što izađe iz vas i nema tu pretjeranog razmišljanja, barem u mom slučaju nije bilo, što se to sve izdogađalo prethodno. Analizirat ćemo kad za to dođe vrijeme. Sad nije, sad funkcioniramo.